Hej, mama! Šta je, čer se nada? Moram ti nešto reći. Da nisi koga na vožnji udarila? Nisam. Jesi li ispipala? Sigurno. Nije, ni to. Pa šta je, jesam li razbila šta tamo? Nisam. Da mi nisi zavije se progovorila s onom nargilom? Mm-mm. Se s nekim posvađala? Pa nije ni to. Da se nisi s Kenanom pomirila? Nisam. I bolje ti je, čer se nada. Šta je onda? Govori. Pa... udajem se. Čer se nada. Ustala sam. Ajde ustani, sad će 12 sati. Evo mama ustala jutro, skuhala graha i cedivit sam ti napravila onako kako ti voliš. Evo mama će ti ovdje spustit. Ustan ti fino to poručaj pa dođi dole da popijemo kafu jednu. Tamo dok ja razastrijem veš, evo od u mašinu gazda. Ti ne lupa više. Hajde polako, ljubite mama. Zamalo da zaboravim, evo ti ovdje 20 maraka, pa kad kreneš poslije sa jednom vani da imaš, da sebi nešto kupiš, ako ti bude trebalo još, uzmi iz novčanika, mama će ti dat. Hajde, ljubi mati. Aj. Sunce moje.